preskoči ceo bazen. Ko? Pa nešto si zapeo. Darko. Nemoj molim. To je na nivou skakanja bazen. Ali ako otvorimo ti vrata pa razumiješ? To je na nivou skakanja bazen. Dobro mu govori. Da padne nezgodno. Da udari s glavu, staklo ili nogu ili nesposoban da postane tu. Pa svi bi morali poslati idemo na pratnju. Pa ozbiljno.